šest godina, koliko još? Koliko smo mi za ti... Ja podsjećam da je nama tada od strane lokalnih vlasti rečeno da ćemo, da je raskinut ugovor sa Vaser tehnikom, našom voljom, je li tako? Zato što je to skupo rešenje. Da ćemo dobiti rešenje koje neće građane Zrenjanina koštati ni jedan jedini dinar. Pa koliko nas to košta do sada? Pa svakoga dana, rekli ste, 20.000 evra. Koliko novca smo mi potrošili za ovih šest godina, za vreme kada nas to postrojenje neće koštati ni dinara. Tako da, sigurno je da rešenje postoji ako mogu Holanđani da otimaju od mora, ako mogu da probleme vodosnabdevanja rešavaju svuda u svetu, pa onda mogu valjda i u Zrenjaninu. Mi ovde sad pričamo o tim stvarima zato što struka nije rekla svoj sud, a nije rekla zato što ih niko nije očigledno ni pitao. I to što su uradili stoji u fiokama, a onda se traži neko pretpostavljeno rešenje gde neko može da se utali. To nije sad, samo moja izjava, da u tom intervju o kojem ste govorili, u kojem je govorio predsjednik države, on je rekao da je tu očigledno neko pokušao da uzme pare. Pa gde je tužilaštvo da reši taj problem? Gde je da ga pozove sutra i kaže odakle ti takva informacija? Hoćemo mi da konačno završimo ovu stvar, da stavimo to jedan puta ad akta i da onda struka kaže, e, ovo je rešenje. I da kažemo, ovako ćemo ga finansirati na način na koji se to radi svuda u svetu. Znači, tapkamo u mestu zbog političke nesposobnosti i bahatosti. To je cela istina. Profesor, da li je ta izgradnja takvog regionalnog vodovoda...